To je primer koji ja koristim često kada pričam o participaciji dece. Primer koji smo mi čuli od naše koleginice iz organizacije Save the Children Švedska. Ona nam je rekla da u nekim školama u Švedskoj deca starijih razreda osnovne škole učestvuju u komisijama za izbor nastavnika. I mi smo pomislili da je to korišćenje dece kao dekoracija ili čak i manipulacija decom i dečjim mišljenjem, jer kakve kompetencije ima dete da odluči o tome da li je neki nastavnik kompetentan ili ne. I onda nam je ispričala primjer dečaka koji je bio u komisiji za izbor nastavnika matematike. I ovaj, kad je do sad ga komisija pitala razno i došao je red na dečaka i ja sad kad to pričam, obično pitam ljude kojima to pričam, šta biste vi da imate 13 godina, pitali nastavnika matematike, kako biste procenili da li je on dovoljno kompetentan. Obično dobijem odgovor da li ste strogi, da li volite decu, da li može da se prepisuje i tako dalje. A ovo dete je uradilo zapravo jedinu stvar koju je on sa svojih 13 godina mogao da uradi, da proceni nastavnika. On je otvorio zbirku zadataka, pokazao mu jedan zadatak i rekao da li možete da mi objasnite ovaj zadatak. Drugim rečima, ako uspe da objasni, on je za mene dobar nastavnik. Ja se ne razumem u to. Šta znači srednja ocena? Ne razumem se u to gde je studirao, ne razumem se u to gde je se profesionalno usavršavao. Ja se razumem u to da li on meni ume da objasni zadatak ili ne. E, ali to je dete koje je raslo u sistemu gde se njegovo mišljenje tražilo često i dete gde se njegovo mišljenje uvažavalo i to dete zato zna da postavi pravo pitanje. A mi, čak i odrasli, ne znamo zato što nas nikad niko nije pitao za mišljenje. I mi smo odrasli ljudi koji zapravo nemaju iskustvo da je njihovo mišljenje ikada bilo saslušano kad su bili deca.